Dvocifren broj neiznuđenih grešaka ima Mari i u ovom setu. U prvom 13, u prošlom 15, sada opet 13. Đoković upola manje. Samo 5 grešaka u ovom setu. Mislim da je tražio challenge Mari, da se čulo, nije podigao reket, ali je rekao challenge. Sada onako nestrpljivo iščekuje Hokaj analizu Đoković. Da li će zbog nje? Ne, ne bi trebalo da izgubi poen. Dobro je. 40-15. 2 set lopte. Nijedan od 5 challenge u ovom meču Mari nije pogodio. A Đoković dobija set odličnim servisom. 6-3. Sjajna reakcija. On je praktično posle 0-2 u ovom setu i zaista ne baš lakog položaja u kome se nalazio. Dobio 6 od narednih 7 gemova. 2 puta za redom oduzeo Mariju servis i prilično onako mirno okončao set ovim gemom sa samo jednim izgubljenim poenom. Već je kasno veče u Melbourneu, uskoro 23 sata, ali ovdje će biti još velike borbe. Kao što vidite, Đoković je i pored katastrofalnog procenta prvog servisa dobio ovaj set sa ubedljivih 6-3.